Stalna konferencija gradova i opština prepoznala je potencijal grada Pirota koji može uspješno primijeniti koncept urbane mobilnosti na svojoj teritoriji. Pirot će dobiti stručno-tehničku podršku za izradu plana održive urbane mobilnosti u okviru projekta Održiva urbana mobilnost u gradovima i opštinama u Srbiji. Plan održive urbane mobilnosti nije dokument koji je zakonski definisan i propisan, ali je svakako od velikog značaja za bilo koju lokalnu samoupravu, jer je u interakciji sa svim ostalim planskim i strateškim dokumentima. Plan je u stvari jedna strategija koja treba da da smernice razvoja saobraćajnog sistema u našem gradu u budućnosti, s tim da je ovdje ideja da se promovišu više oni alternativni vidovi saobraćaja, to su pešačenje i biciklizam, a da putnički automobil, koji je, da kažemo, nepravedno dominantan u odnosu na ostale vidove prevoza, padne na neki niži nivo. Stalna konferencija gradova i opština pruža podršku Pirotu da izradi plan održive urbane mobilnosti po ugledu na mnoge evropske gradove. Proces izrade plana počeo je negde u aprilu ove godine. Mi smo već negde na pola puta. Do sada je već radna grupa koju je formirao gradonačelnik pripremila viziju plana održive urbane mobilnosti. Ovde razgovaramo o ciljevima, dugoročnim i srednjoročnim ciljevima plana održive urbane mobilnosti. I nadamo se da ćemo negde početkom sledeće godine već moći da razgovaramo o nekom prvom nacrtu plana. Danilovićeva dodaje da za sada u Srbiji ovakav plan ima Kruševac. Pored Pirota, stalna konferencija gradova i opština istovremeno pruža podršku i Šapcu pri izradi plana održive urbane mobilnosti grada.